voz za 100 eura. Znaš ti da ja nikad nisam bila na moru? Ni ja. Šta si skula? Tikvice. Što tikvice? Ilija! Šta stalno maše ko neki seljak za njive? Šta mašeš koji moj? Ko će bude mašinovođa, mora bude jak. Da gazi ljudi. 1, 2, ne preskači pragove. Šta ćeš da radiš? Pokušat ću da spasim putnike. Kako ide? Odlično, majstore. Kolege! Ste, upeka zvijezda! Ne izgledaju sve mašinovođe isto. Nemoj da se zaljubiš. Ja gazim ljude. Da kočiš koju pičku, mater. Koga si izgazio? Ljubu manijak.